u jednom momentu u Španiji, kad sam je baš imao problem, da mi se menadžeri najavljaju na telefon. To je moje iskustvo. Ja odluku moram da je presečem šta ću da uradim, njega nema ono danima na telefon. I mnogo je isto bitno, ko ti javi? Hoće da se brine o tebi. Što ti kažeš da ga tutnemo tamo, da ostavimo 10.000 u džep, pa vidjet ćemo kako će biti. Trebaš vidjeti šta je za tebe dobro, da se školuje, što je veoma bitno. Trudim se da to i kroz emisije pričamo, da savjetujem ih, da je obrazovanje mnogo bitno. Karijera može da se završi u 18. Da budeš najtalentovaniji na svetu, popucaj ligamenti, šta god da se desi, slomiš nogu, ti si ćao. A nemaš ništa od škole, ne znaš ništa i onda i to su one taksi priče, kakav sam ja bio, fudbaler ili košarkaš. A Đorđević sedeo na klupi.